Gospodine Ćiriću, ovde ste s porodicom, sa svojim sinovima, suprugom i vi ste imali sreću da kod vas bude zlatni kod. Evo da čujem komentar vaš, šta očekujete? Pa ovako, ja pre svega želim da čestitam novu godinu svim stanovnicima mesne zajednice 8. septembar, da se zahvalim organizatorima na ovako divnoj organizaciji. A što se tiče čestnice i što se tiče novčića koji sam dobio, ja se nadam da će ova godina biti i da ćemo svi provesti u zdravlju, veselju, na radosti, na spasenje svih nas i mir Boži Hristos se rodi svima.